Osnovna škola Brana Jeftić u Kosatku, moja sagovornica je Ružica Radović, profesor engleskog jezika i razredni starešina učenicima petog razreda. Ružica, evo počela je nova školska godina i u vašoj obrazovnoj ustanovi, 2. septembar, školsko zvono i nekako svi ste se vratili nakon letnjeg raspusta. Verujem da je bilo i emotivno i bilo je treme za sve vas u školi, ali i za prvake i njihove roditelje. Pa evo da krenemo od onih najmlađih od prvaka. Ja bih najpre da pozdravim i vas i vaše gledaoce. Hvala vam puno što ste nam došli u posetu. Uvek nam je drago da vas lepo dočekamo. Pa jeste, mi smo imali, u ponedeljak je bio prijem prvaka i imali smo priredbu koju su za svoje nove drugare priredili četvrtaci, učiteljice četvrtog razreda. Priredba je izvedena u našem školskom dvorištu gde imamo onako prigodne tribine gde su i roditelji mogli da prisustuju. Prvaci su bili, zaista jesu bili uzbuđeni, to njima jeste onako velika novina, sama činjenica da sad treba da sede i da budu mirni 45 minuta, ali naravno sa prvacima se drugačije radi, sve to ide postepeno, postepeno se uvode i predmeti i aktivnosti. Mi smo ove godine 35 prvaka upisali, u centralnoj školi je jedno odeljenje i to onako poprilično veliko, mislim da ih ima 25 i čak i jedan novi učenik koji bi trebalo da nam se priključi. I dva učenika je upisalo prvi razred u Počevici, u izdvojenom odeljenju i njih osmoro, ja mislim, u Kosovcu, tako da je to dobar broj, nedovoljan, kažem, eto, za dva odeljenja, ali dece ima i na tome smo jako zahvalni, zaista. Evo, ova prva nedelja je nedelja i upoznavanja i privikavanja i dece, pre svega prvaka, da sede 45 minuta, ali taj prvi mesec, septembar, je i period možda za povratak da se deca malo podsete na ono što su radili u prethodnom razredu i uvodu novo gradivo. Jeste, jeste. Tu se oni upoznaju pa i sa udžbenicima koji su predviđeni za svaki razred. Nastavnici planiraju inicijalno procenjivanje, da li u vidu testa ili ispitivanja, kako bi, eto, imali neku sliku o tome čega se učenici sećaju, a koliko su pozaboravljali preko raspusta i da onda možda krenemo sa obnavljanjem. I uvijek je to prve dve nedelje obnavljanje gradiva, kroz neke igre to sve onako krene polako i postepeno, a onda se prelazi na gradivo tog, da kažem, tekućeg razreda u kome se oni nalaze. Tako da, eto, jeste nekako pauza delovala i meni čak dugo, 2,5 meseca, mi se jesmo vratili ranije, naravno, završavali svoje obaveze, mislim na nastavnike, ali deca u nekom razgovoru sa njima čini mi se da su uželili škole. Baš su onako i oni krenuli sa nekom radošću i entuzijazmu. Šta je urađeno u školi tokom raspusta? Da li je nešto okrečeno, neke prostorije? Verujem da je učionica za prvake posebno pripremljena, a evo mi se nalazimo u prostoru produženog boravka. Jeste, ovaj prostor je predviđen za produženi boravak i inače učionica za učenike sa poteškoćama u razvoju, tako da u principu to smo prošle godine sređivali, oslikavali mi nastavnici onako sami, nekako smo imali tu ideju. Jeste, svake godine se po nekoliko učionica renovira, bar se to krečenje, da kažem, uradi, osveži se malo. Sa nekih većih planova mislim da je bilo da je trebalo da se odrade struje u celoj školi, tu nekih, postoji taj neki projekat, ali eto, to je na kraju nas sačekalo, počela je školska godina pa se odlaže. Većih nekih radova nije bilo, ali u suštini mislim da smo onako spremni, svaka učionica jeste i bila opremljena sa projektorom, sa laptopom, tako da učitelji i nastavnici onako kako su radili prethodne godine to mogu da nastave i ove. Kabinet isto imamo za informatiku, tu je i pametna tabla, tako da biblioteka koja je onako nekog skromnijeg malo sadržaja, ali opet je tu, tako da učenici imaju imaju najosnovniji taj neki materijal, da kažem, da se tim rate, uz pomoć svojih nastavnika, naravno. Govorimo o matičnoj školi, ali vaše odeljenje, vaše jedinice u Kosovcu i Počevici takođe funkcionišu i potpuno su isto opremljene kao i matična. Jeste, mi smo se za Kosovac i Počevicu godinama borili da to opstane. Kusadak je, kao što znate, dosta razuđeno selo, teritorijalno je onako rašireno i nije uvek najjednostavnije ni učenicima ni roditeljima da dođu do ovde, do centralne škole. Tako da u Počevici od prošle godine je i odeljenje
predškolaca, odnosno i vrtiće, jedan deo vrtića, tamo je ta pripremna nastava, tako da se nekako, bar što se toga tiče, broj dece povećao i zaista drugačija je potpuno slika, drugačiji je zvuk, onako kad uđete u prostor i prostor je sređen. U Kosovcu je rađeno renoviranje, ja sad nisam stigla da obiđem, ali znam da su i direktor i koleginice koje tamo rade preko leta dosta radili na sređivanju i uređivanju tog prostora. Tako da, eto, kažem, bilo bi lepo i mi uvek apelujemo na roditelje da decu upisuju te prostorno bliže škole. Nekako, mi smo ovde u jednoj smeni i sami vidite, ima nas dosta, ali opet to na uštrb možda smanjenja broja u ovim područnim školama, što zaista ne bi trebalo da bude, jer škole jesu lepo opremljene i funkcionišu sasvim u redu i mi nastavnici tamo odlazimo redovno, potpuno je isto, eto, samo sa manjim brojem učenika. Verujem da i vaše kolege imaju i fon časova i da jednostavno nije bilo nekih većih trzavica kada su tehnološki viškovi u pitanju, je bar što se ostalih škola tiče takve situacije. Jeste. Ove godine smo mi na sreću, znači postoji te slobodne aktivnosti koje se dodeljuju nastavnicima sa smanjenom normom, pa onda oni na taj način dopune svoju normu. Mi i ove godine imamo projekat obogaćenog jednosmenskog rada, za koji se prijavljuju zainteresovani nastavnici i rade te radionice u skladu sa svojim opet interesovanjima, interesovanjima učenika i generalno mogu da smisle neki program, potpuno im je to prepušteno na njihovoj mašti i volji, tako da imamo i to ove godine i onda sa svim tim smo se uklopili. Mislim da je par nastavnika potražilo normu i u drugim školama, tako da imamo kolega koji od ove godine putuju, eto, to je onako otežano za funkcionisanje cele škole, ali tako je. Ali su svi, eto, da kažem, sačekali početak školske godine u nekom miru, bar kad se tiče punog fonda i norme. Eto, dogovorili smo se i oko toga. Evo, malo često pomenuli, projekat obogaćen jednosmenski rad, ali u ovoj školi se realizuju i drugi brojni Erasmus projekti, pa evo malo da se pohvalite i sami i lično, ali i na nivou škole. Jeste, jako smo ponosni na to, jer to je negde nama identifikovano kao slaba tačka prilikom posete, poslednje posete spoljnih evaluatora. Mi nismo imali neku međunarodnu saradnju, to je bilo pre 2 godine otprilike, pa sad ja kao nastavnik jezika baš me je zanimalo, naravno uvek vas zanima da otklonite nešto što nije kako treba. Tako da sam prvo krenula sa tim e-twinning projektima i to je taj jedan projekat koji sam ja prošle godine radila sa učenicima 3. razreda, to su sad naši četvrtaci, 4. 1 i 4. 2. Projekat se zove Once Upon a Time, kao bajka počinje jednom nekada davno, i taj projekat je dobio nacionalnu oznaku kvaliteta, na što smo jako ponosni, to je sad, evo, krajem avgusta smo dobili obaveštenje o tome. Projekat je dosta onako i reklamiran, da kažem, i roditelji su upoznati sa njim. Ja sam i govorila, čini mi se, jednom prilikom o tome, ali eto, sad je došla konačno, da kažem, neka validacija svega toga, da je projekat bio jako dobar, kvalitetan i da možda može da se aplicira i dalje za neku nagradu na evropskom nivou. Tako da sam ja zahvalna i učenicima na prvom mestu. U stvari, mi smo se samo sjajno zabavljali, tako da to je, eto, ja bih preporučila svim kolegama. Jeste, ja sam i ovde u kolektivu pričala da je to stvarno sjajna priča i da negde onako omogućava nastavnicima da tu svoju kreativnost maksimalno ostvari kroz nešto što nije papirologija, samo administracija, nije samo to, nego već ima onako neki efekat dobar i na decu i na celu sredinu. Tako da, eto, to nam je jedan. Što se Erasmusa tiče, to je već neka druga priča. Tu smo aplicirali za projekat mobilnosti, odnosno job shadowing. 3 nastavnika su dobila tu mogućnost, najverovatnije će putovati u Francusku, pratit će nastavu u nekoj francuskoj školi 8 dana i onda će, i naravno ono što nas najviše zanima je upotreba digitalnih alata u nastavi, posebno za praćenje napretka, za ocenjivanje. Mi bismo malo da ove testove ne sprovodimo na ovaj način, nego da se to malo inovira ako može. Pa ako vide nešto što je stvarno zanimljivo i vredno, da to onda donesu nama i da onda primenimo i mi. Tako, eto, to je nešto isto lepo što nas čeka i zašto smo dobili sredstva. Sa optimizmom ste krenuli u novu školsku godinu? Jesmo, naravno, to nekako kod nastavnika čini mi se da mi bar to je neko moje mišljenje, da nekako taj optimizam se najduže zadržava od svih nekako profesija. Kad dođete i vidite decu koja vam se zaista obraduju, onda kako ćete drugačije?